Spoiler, koliko pomaže, koliko odmaže. Ja mislim da više odmaže nego što pomaže, ali eto. Ali da dobro izgleda. Pazi ključi kao BMW. Bukvalno sve BMW. Koliko vredi? Ja sam ga sad trenutno stavio na oglas za 65.000. Ćao i dobrodošli na Petrov YouTube kanal. Ja sam Aca, danas se nalazim u Austriji, u Beču. Ovaj put sam zapravo došao ovdje skroz iz nekog drugog razloga spontano i kad sam ovdje želim da vam prikažem ovaj prelepi auto. Dakle, u pitanju je Toyota Supra, a ja sam ovdje došao kod Nikole iz NRP Performance Tuninga. Ćao Nikola. Ćao. Si dobro? Evo, dobro, hladno. Hladno, ali standard, nije loš. Tako je. Interesantno je da Nikola ima ovu Supru i ja hoću da ovo nastavim kroz serijal Daily vs. Weekend. Nikola je u Beču, Nikola čipuje kola, tunira automobile, svašta nešto radi. Ali ajde, o tome ćemo malo kasnije. Ajde da krenemo prvo o Supri. Zašto baš si uzeo ovu Supru? Iz kog razloga? Čak smo se ti ja čuli ranije, ja sam i hteo u jednom trenutku možda baš ovu Supru od njega da kupim. Nisam, ali ajde da čujemo priču o Supri, malo od tebe. Zašto Supra? Pa iz prostog razloga skoro je niko i nema. Ovdje u Austriji, tad kad sam ja bio uzeo, mislim da su samo 19 auta prodana u celoj Austriji i to je jednostavno bio razlog i zato što je BMW. Trebala mi je B58 platforma za neki, kako da kažem, za neki development i tako. Trebao je biti 240i, ali ipak je bila super. 240i, ja sam i to razmišljao da kupim. Dakle, nikad nisam imao Toyota Supra na svom YouTube kanalu, ja sam malo stariji. Ovo je Toyota Supra 5. generacije, oznak je A90. Mnogi je vole, mnogi je ne vole, nekima se sviđa, meni se sviđa, nekima se ne sviđa dizajnerski, nekima se ne sviđa što je to BMW. Mislim, u osnovi, kao što si ti rekao, ja mislim da je baš prednost što je BMW, jer realno nema ništa loše zbog toga. Meni jeste. To je bio najveći razlog zašto sam uzeo. Koje godište? Auto je 2019. godište, krajem 2019. Ja sam auto uzeo 2021. početkom martu. Znači nisi uzeo novo? Nisam uzeo novo, uzeo sam je direktno iz Toyote. Vlasnik servisa je vozio 8000 km imala. Imam tuning firmu, zato sam ga i uzeo. I krenuo taj development, hibridna turbina i tako dalje. Za one koje zanima, ova Supra provjerio sam je na Car Verticalu. I, kao što vidite, broj šasije se nalazi ovdje, vlasnik se nalazi ovdje, a izveštaj na Car Verticalu je ovdje. Kao što vidite, pravni status je dobar, oštećenje nikad nije imala, tako da eto, koga zanima, može iskoristiti promo kod PH, uz njega dobijete 30% popusta prilikom provere polovnjaka na Car Verticalu, da li je bio lupan, kraden, da li je bio taksi i da mu je vraćena kilometraža. Ova Supra nije ništa od toga, tako da koga zanima, evo, ostavit dole vlasnika Instagram ili kontakt, pa ga možete kontaktirati. Dakle, evo, konkretno ova Supra, evo izveštaj i to je to. Auto je prošle godine do sad stajao godinu dana. Zašto? Pa auto služevi se vozio, što je stajao? Auto je stajao godinu dana, prošle godine auto imao 998 konja. Pola milje trci nam je crkao dihtom glave, tako da je posle auto stajao, ja sam selio i firmu i veliki bio ovim posla i tako da je auto stajao godinu dana i evo sad smo je spakovali, ali spakovali smo je na fabričku neku snagu na 520 konja, znači hibridna turbina je ostala, a ostalo je fabrika. Znači OPF je unutra, CAT je unutra. Da li si fan prethodne Toyota Supre ili ne baš? Ja sam definitivno, a razlog zašto nisam uzeo prethodnu je zato što sam imao R33 GTR Skyline i to V-Spec varijantu i onda mi je bilo glupo, hteo sam imam starog Skyline, onda ću ostaviti Skyline, uzet ću novu Supru. A kaži mi, zašto si to prodao, za koliko je to otišlo, pretpostavljam to jako vredno? Skyline je otišao 22. za Ameriku, prodao sam ga jednom dečku kojeg znam sa Facebooka.
za masne pare, a da? Pa jeste, dosta dobro. Za duplo više. Jeste duplo više, tako. Dobro, isplati se. Dobro, znači onda došla na red Toyota Supra. Ono što ja vidim fabrički, nisam u principu, da, ovo je Gear. Gear znači da je 3.0, je li tako? I da ima još nešto od opreme. Gear ima varijantu puno kožna sedišta, neki sound sistem malo bolji. Bose sound sistem koji je krš. Tako je, pravu si. Ne, stvarno. Ne, definitivno nije dobar. Spoiler mi je mnogo cool. Spoiler nije fabrički. Podsjeća me na Supru iz paklenih ulica. Koliko je spoiler stabilan na većim brzinama, koliko pomaže, koliko odmaže. Ja mislim da više odmaže nego što pomaže, ali eto. Ali da dobro izgleda. Dobro izgleda. Ovo je skroz fabrički, tako, difuzor. Ovo je sve fabrika. Što? Ovo je maglenka, tako? Da, ovo je i rikver svetlo. Da, to je sad na novoj petici BMW, to mi je baš interesantno. Znači, maglenka rikver svetla koja je F1 fazon. Pazi koliki je difuzor, sad ne znam koliko vi to možete da vidite, ali ovo je prilično agresivno za fabriku, ali čudi me da nema puno karbona na njoj. Kod BMW su baš forsirali karbon, ovdje i ne, znači ovo je isto apsolutno sve fabrika. Ne znam, meni je kod ovo super. Nekima se ne sviđa, brate, meni je prelepa. Meni se mnogo sviđa što je guzata, te neke linije, ovo mi je mnogo cool. Štopka mi je cool, što je onako iz da kažemo 3D krom mi je pre-cool, što ima ovo kao ovu grbu. Znaš razliku zašto je to? Nisam ni ja znao. Kaži? Zbog kacige. Na treku kad imaš više mjesta zbog kacige. Da, nice, dobra fora. To mi se baš sviđa. Sa spoilerom je još lepše, ali i ovaj kao ducktail mi je prav. Ne znam, meni auto baš iz svih uglova izgleda dobro. Pogotovo mi je cool što ima tu baš ono kako ja volim, pravu liniju kupea. Dok M2 i M240 po meni nemaju tu pravu kupe liniju. Meni je M2 moj kao limuzina sa troje vrata. Znaš, nije mi, ovo mi je onako pravi dvosed. Ono gde mi se dizajnerski baš i ne sviđa Supra je samo što mislim da je prednji deo dizajniran tako da ne izgleda dovoljno široko. Ona jeste široka, ali mislim da je mogla bude još malo raširena. Mislim da to ljudima dosta upada u oči smeta. Mada meni je ona dizajnerski 9 od 10, 9,5 od 10. I iskreno vidi, skoro sam je vidio M2 pored nje izgleda onako moćnije u smislu šire, znaš, nabuđenije. No, ovo je dosta šire, da. Ali i dalje mi je ovo neko dizajn koji mi je ne znam, baš mi je top. Felne, kočnice, ajmo, ovdje pretpostavljam pisalo NRP. To je bila neka reklama za prošlu trku, još nismo ni skinuli, auto smo upalili pre, pisalo to? Kažem, mjesec dana, eto, velik obim posla, nemam nešto mnogo vremena. To je dobro što ima posla, ali tako to? Da, treba još se sredi, eto, za prodaju, pošto planiram da je prodam. Nažalost, felne su Wheelforce CF3, KVV3 je isto ugrađen, inače je sve fabrika. Znači ona je spuštenija u odnosu na fabriku koliko? Pa nije, možda nekih 30-35 mm trenutno. Nismo rekli performansa ovog auta, a da li se sećaš performansi fabričkih, pa da uporedimo s onim koje su bile najveće? Fabrički auto išao 100, 211... Koji tuner? Čekaj, mislim na konja, ajmo početka, ajmo sve redom. 340 konja i... 340 konja? 340 konja. Znači ona je slabija nego BMW, ali tako? Jeste, slabija od BMW-a, 340 konja i 500 ili 550 N. Dobro, od 100 do 200, 0 do 100? 0 do 100, mislim da je 3.7 fabrika bila, 100, 200, 11,5, tako nešto. Nakon toga ti si je uzeo u svoje ruke i... Tako je, Stage 1 je bilo 8.8, Stage 2 bez katalizatora i bez OPF-a je bilo 7.8. Ne, posle toga je išao znači, jedan kit 800 konja, tu je išlo 4.3, 100-200. Čekaj, kakav je osjećaj voziti 4.3 na zadnjim točkovima? Pošto nismo rekli da je ova Supra, znači to je bitno jer mi kao podrazumemo da se to zna, ali ova Supra je zadnji pogon i također je bitno reći da postoji u verziji šaltača. Što nisi kupio manuelca? Tada nije bio manuelac. Ali bi ga uzeo, iskreno? Ja bi ga uzeo. A ja mislim da je bolji ovaj automatik zbog samog i čipovanja i tuninga i svega. Jeste bolji, mislim da više trpi ali snage. drugačije se vozi šaltom. Mislim, interesantnije bi mi bilo. Da, to jeste definitivno. Dobro, znači koja je bila najveća specifikacija, znači najjača snaga što se kaže? 998 konja, 100-200 3.8. 100-200 3.8, ali 0-100? 0-100 ne može se meri. 10 ne može se meri. Ne može da se meri. Sjajno, to je na sliku, pretpostavljam. 17 Solid Drexlix. Kaži mi, što se tiče njene težine, ona je lakša od BMW-a? Tako je, znači u najboljem slučaju je bila sa Recaro sedištama, sa tim felnama i sa titanskim auspuhom je bila 1440 kg sa punim rezervarom. To je baš lagano. Trenutno ovako, sad ne znam s ovim felnama, ali fabrički je bile 1496-7 kg sa punim rezervarom. To je baš jezio. Daj da pokažemo interijer. Ovo je ono zašto ja obožavam Supru i ovo je ono što... To je moj GoPro, stavio sam ga ovdje. Zašto mislim da je ovo pravi kupe? U njoj se, ajde zatvorit ću, prikažem, sedi po meni mnogo bolje nego u M2 i M240. Znači sve je neko
ovi prozori su niski, vrata su visoka, centralni ovaj deo, centralna konzola je jako visoka, krov je opet nisko, šoferka je niska. Znaš, kad sediš u njoj, bukvalno kao da si u pravom onog kokpitu trkačkog auta, dok u BMW-u to nažalost nije tako. Pozadi on nema ništa mesta. Ono što je meni bilo interesantno je da fabrički, možda evo neko ne zna, ali fabrički on ovde nema nikakav poklopac. Dakle, je li tako? On fabrički stiže sa tim da ti kada daš gas ili kad zakočiš može ti ispadne nešto iz gepeka napred u kabinu. Definitivno. To mi nije uopšte realno da to sme fabrički, ono kao da kao bude. Ova koska služi tako kao uporna koska, nešto zbog stabilizacije. Da, stabilizacije. Da, i ovde su zvučnici skroz fabrički, je li tako? Ozbiljno veliki gepek. Šta u interijeru može pokažemo? Gde god da pogledam BMW. Uglavnom je BMW, nije Toyota interijer. Sve je fabrika, sem nekih malih detalja kod karbona, kao što je ovo. Aha, dobro. I volan od F90 M5. Čekaj, ovo si ti stavljao u karbon ili fabrika? Ja sam stavljao. Jasno. Pazi. Ovo je F90 M5. Vidim ja da si menjao nešto. Zato što kad si rekao... Ovo trebaš da se promeni, ovo nisam stigao još da montiram, imam i bez M-Performance. Pošto je BMW volan. Pazi, ono što si malo pre rekao, sve BMW, baš sam te da prokomentarišem da je sve BMW osim volana na fabrički, na Supri. Fabrički volan je baš, da izvinim, odvratan. Ono, kao Camry Toyota, kao ono taksi cargo, čekaj otvorit ću vrata zbog svetla malo. Ono što je interesantno takođe, ručice su apsolutno identične kao na M2-ci. Ovde deo isto jako podsjeća na BMW, ovo je okej, sve drugačije u odnosu na BMW, ali ovo mi se čini da je iz F serije, da su bukvalno prepakovali, dugmići za sedišta su isto iz F serije, okej, drugačije su ova sedišta, čini mi se da su bolje nego kod BMW, ovde imamo cup holdere, da. Ja sad prikazujem te detalje jer mnogi nisu Supru nikad, ono što se kaže, ni videli uživo. Ovo je ovde deo, pa ovo je ručica menjača koja je ZF ručica za BMW, ovako iste onom Igneusu Grandiero. Jeste. Bukvalno... B58 varijanta, mada imaju i dizel varijanta. Hoćeš i njega čipaš? Imao sam upit, jedna firma ovdje u Austriji, ona je glavni importer, ja mislim, za njih, pa su me bili pitali nešto u vezi saradnje, ali još čekamo neko rješenje za te unlockove, da se ne šalju računari za Finsku, pa ću da vidimo. Uglavnom, ostatak je ovo bukvalno BMW, samo što su ovo farbali u crno da se možda ne primeti da je baš toliko BMW, ali stvarno ne znam zašto se ljudima Supra interijeru ne sviđala. Meni je ono BMW, ali lepše spakovan. Centralni taj deo možda ti da snimiš, miks digitalnog je tako i analognog, zapravo tu je sve digitalno. Da, fiksni su, odnosno analogni su samo ovi brojevi obrtaju u krug, zapravo sve ostalo digitalno, tako? Tako. A reci mi sad, pošto si ubacio novi volan, jel ovo radi? Još ne, treba da se kodira. Ali u principu može se napraviti? Da, može. To, pazi, ključi kao BMW. Bukvalno sve je BMW. Uglavnom da je auto jako, što tiče ovako zahvalan, eto, tehnika je BMW, laganje malo manje troši od 240i, na primjer. Ja se sećam kad sam ga bio uzeo prvu vožnju, kad smo išli za Srbiju, V3 je bio ugrađen, auto je bio spušten na 19-acima, on je trošio 8 litra. Ja sam uspeo sad s M2-kom najniže na autoputu da spustim na 10. I to ne ono nekog divljenja, nego 135, 140. To je to. Nisi mogu niže, ne. Koja je njegova bila cena, koja je vrednost sada ovog auta i ajde da pokažemo malo i motor. Ajde. Pa ti si tuner, majku, ne možemo sada preskočimo taj deo. Ja sam, inače, nisam neki koji vole tako, eto, optičke stvari da menja, ali ovaj put sam kupio dosta karbona za ispod haube. Pa dobro, mora da bude JDM. Ništa posebno, sve fabrika, airbox fabrika, karbonski delovi, FTP charge pipe i to je to. I hibridna turbina, naravno Turbo Systems, to forsiramo. Jasno, a kaži mi, ti si rekao da je bila drugačija kada je bila spakovana, je li tako? Tako je, mi smo sa 998 konja, znači ceo motor je bio rađen, bregaste, glava. Ovdje je sad trenutna glava, two-port glava. Glava je bila pakovana od M340i. Dobro. Turbo je bio otprilike ovde, znači full frame set je bio, turbina je bila ovde. Kažeš, motor je bio rađen, je li motor bio kovan ili ne? Da, kompletno kovan. Mi to radimo kod nas u firmi, sve radimo sami. Znači i to radiš? Da. A kaži mi sad, koji je imenjač? Da. A koji je... Samo 8 HP. Samo 8 HP. A kaži mi, koja je njegova, ajde kažemo, sad su svi tu nešto pričaju, bacaju neke cifre, ali fabrički, ova Toyota Supra, B58, isti je maltene u M340, je li tako? Koliko on konja trpi, a bez da neko kuje motor? Znači 800 konja bez problema. 800 konja bez problema? Sa dobrim gorivom. A reci mi, kad se skuje motor, šta je granica? Nema granice, trenutno, ja sam ove godine dosta njih radio, trenutno najbrži ide 100, 200, 2.9. 2.9. Da, Ukrajini auto, to je drag auto, 3,2 litre stroker. Jezivo. Sljedeće godine bi trebalo bi da uđemo u nisko 8, možda i u 7, ali mora da imamo na kojoj stazi. 3 stvari koje te nerviraju kod ovog auta u nekoj svakodnevnoj vožnji i 3 koje su ti baš prednost. 3 koje me nerviraju, auto je jako lagan, jako kratak i... Odkačinje se, a? Da, mnogo je gadan, ako malo
ovako izbjegne, dosta je težak da ga povratiš u driftu. Da. Nije nešto ni lep za driftovanje, to smeta. Inače mi ne smeta ništa. Jako je udoban za vožnju. Ja sam inače bio jako zadovoljan s tim autom. Koliko vredi? Ja sam ga sad trenutno stavio na oglas za 65.000. To podrazumijeva znači fabrički motor, turbo sistem s turbinu i pojačan menjač, ono ostaje unutra. Također, bitno reći ljudi što ga niste probali, auto nije registrovan. Tako da smo sve ovo snimili u krugu firme. Evo je Supra, a ono zbog čega smo zapravo mi došli ovdje je Daily. Ovo je Daily 1.9 TDI, najjača mašina na svijetu. Ovo se koristi za svaki dan. A četiri koje godište? 2000? 2001. godište. 1.9 TDI, 101 konja, AVB motor. AVB, kažu da se taj ne kvari. Čekaj, zaključan je. Nije otključan je. Jeste zaključan. Nema veze, nećemo ni da zaviramo unutra previše. Znači, neko ko vozi Toyota Supru, ipak vozi VW-a. Ali ima dobar razlog za to. Što? Dobio sam auto na poklon. Auto je majka moje žene kupila 2001. nov glanc, znači prvi vlasnik. Ja sam to nasledio i... Znači, bila je dobra ponuda. Ne, grota se baci. Sredio sam ga malo. Stavio je 3 godine u Srbiji, pa sam ga sad vratio, sredio i da se koristi. Ajmo unutra, pokažemo ljudima šta ti tačno još radiš. Znači, sad su u principu svesni šta voziš, šta idemo i šta radiš. Imamo jednog gosta iz Nemačke, iz Nürnberga je došao. Kao što je Aca već rekao, radimo mape, opravke, servisiramo auta kao i ovlašćen servis, znači možemo i BMW, Volkswagen grupaciju. Čekaj. Znači ti radiš chip tuning i ti si zapravo NRP, tako? Znači gdje god vidimo NRP, to je tvoja franšiza, da kažemo. Tako, imamo nekoliko zastupnika u cijelom svijetu, i u Americi, i u Tajvanu, i u Nemačkoj. Ko ti radi mape? Mape radim sam, uvjerit ćete se to posle, pokazat ću vam. Znači ti radiš. Malo pre si također pomenuo da radite ovlašćene servise, zapravo kao ovlašćeni servis. Tako, u tom fazonu, znači nismo ovlašćeni servis, ne piše BMW, ali u BMW-ovom sistemu po broju šasije, oficijalno upisujemo servise, ne ugrožava vašu garanciju. Znači čekaj, garancija ostaje? Tako je. Za BMW, Mercedes i Volkswagen grupaciju. Samo Porsche ne. Top, interesantno. Šta je ovdje? Ovdje je G80 iz Nemačke. Šta mu radite? Sad smo završili 102 oktana mapu, vidite 762 konja. Čekaj da zoomiram. To smo sad završili, auto flashamo preko MHD-a, custom mapa je od mene. I upravo Adem sipa etanol, to jest alkohol, mešamo 50-50 i radimo sad jednu mapu na E50, treba da izbaci preko 800 konja. Preko 800 konja, svaka čast, nema zezanja. Vidim da ovdje imate još neke automobile. Tako je, 440 i malo je udaren da se popravi. To treba se spakuje. Ajde pokaži mi kako ti to radiš. Mislim, pretpostavljam da imaš neki kompjuter, neki laptop. Ovo je sad trenutno mapa za ovaj G80. Meni to ovdje ništa to meni nije jasno, ali ne treba ni da bude tako. Program Tuner Pro, base mape inače pripravljamo u WinOLS-u. A dobro, nećemo sad da otkrivamo detalje zanata, ali u principu sam mapiraš, interesantno. Da. Više nisam uopšte znao da može se raditi servisi i da se ne ugrožava garancija, to je baš dobra fora. Znači, upisuje se kao i da si bio u VW-u ili u BMW-u. Mogu i to da ti pokažem na taj BMW AOS sistem, uđeš, ubaciš broj šasije, mogu da vidim prethodne servise, sve gde, šta je rađeno i tako. Jasno. Ništa, znaš šta, pošto sam ja izmirio sad svoj auto, sad sljedeći korak ostaje da ja uradim sad malo usis, malo izdu, malo ono, pa sam i vidimo vjerojatno. Tako. Ništa, hvala ti još jednom. Vidimo se. Super ti, top. Znaš šta nisi rekao? Bitnu stvar nisi rekao. Koju? Nisi rekao da ti fale radnici, jel da? Da, ako neko ima volju iz Srbije da dođe da radi kao mehaničar kod nas, nek nam pusti neku poruku ili nek nas zove. Eto, i to smo rečili. Dakle, ako hoćete da radite u ovom ambijentu, da radite ovakve automobile, javite se Nikoli. To je to. Ništa, ćao! Eto, vidjeli ste kako to izgleda u NRP-u, a ja sada sedam u M2, palim nazad za Srbiju. Da li sam pogrešio, da li sam trebao ovo ili nisam više, nemam pojma. Pišite mi u komentarima da sam trebao Supru ili M2. Like, share, subscribe, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!